I love Kragujevac Comic Con, I love Serbia. Kragujevac Comic Con, Dedo Jaja. Evo da počnemo sa našim prvim gostom na Kragujevačkom festivalu stripa, sedma runda. Naš najpoznatiji ilustrator, Dobrosav Bog Živković. Rođen 1952. godine. 1952. izvini, prisutan u svetu ilustracije još od 1982. Kako sam našao informaciju, svanično. Poznat po svojim ilustracijama za praktično sve veće časopise, za politike zabavnih, za njim, za naslovnice raznih knjiga, SF-a, horora, a u zadnjih 20 godina, verovatno i 30 već skoro, najpoznatiji po ilustracijama za dečije knjige, pre svega za Kreativni centar za koje je realizovao preko 100 knjiga, kao koautor, naravno. Da ne bi ja dužio, mislio sam samo da pročitam jednu kratku čisto da pokažemo koliko ta jedna duh Boba Živkovića je zarazan u svakom trenutku i pozitivan. Na zvaničnoj stranici Boba Živkovića stoji ovako: od rođenja pokazuje izuzetni antitalent za fudbal. Užasno je loš u atletici, najgori u košarci i ekstremnim sportovima. Nije bio ni za ratnika, ni za pesnika, tako da je seo i crtao. I Bob crta već, evo, od 82. godine do 2017. Da počnemo pre svega sa pitanjem kakav je položaj ilustracije u Srbiji kod nas, generalno, znam sam nekoliko na to. Da li je zastupljeno i da li je položaj ilustratora cenjen koliko je trebalo, jer stiče se utisak da se ilustracija često smatra jednom ambalažom i pratećim pakovanjem za dela koje se objavljuju. Jedna strašna stvar je da treba budem mudar, za to nisam talentovan, a nisam ni da ocenjujem kako je stanje stvari. Moj pogled na svet je da postoje dve mogućnosti. Jedan je da je loš, to nije zvanična politika i kultura, nije interes zvanične države. S druge strane, u kriterijima, kada sve ovo drugo što se gura i što je na vrhu, ako bi mi bili na vrhu, ja bi se užasno plašio i svaki put kad mene zvanično pohvale, ja se mnogo uplašim. Ako je, ne znam, Karleuša najveća zvezda, ako su Parovi najgledanija emisija, a ja najbolji ilustrator, majku milovu, nešto nije dobro ovde, tako da treba bi da radim nešto drugo u životu. Ne verujem da se mi mnogo razlikujemo od bilo koje druge zemlje. Uvek je rat između rat, to je uvek je grabljenje čije kolač između nas i pisaca. Ja sam imao 1000 puta ono predlog, imaćeš honorar kao da si autor, onda ja kažem autor koji crta je ilustrator, to je sinonim. Tako da ja jesam autor, da je ilustrator, tako da zadovoljavajući, stari ti uzimaš u bilo kom poslu i u bilo kojoj zemlji uzimaš svoje parče kolača, nigde ti ga neće ljudići unapred i nigde nemaš rezervisano mesto sa poštovanjem, nego to da zaslužuješ i grabiš. Opet kažem, kad bi mi ga nudili, meni bi to bilo nešto sumnjivo, ovi ljudi ne bi trebali da mene vole. Vole vas? Vole mi. Pa, da, onoliko koliko je vole, toliko se plašim. Mnogo sam sigurni kad me ne vole. Dobro, praktično je nemoguće izaći u bilo koju knjižaru i ne naletiti na neku ilustraciju. Da li na evo knjizi, evo ovdje ima gomila knjiga koje se prodaju, gde postoje ilustracije Dobrosava Boba Živkovića, mislim da je Klobanova negdje na štan. U svakom slučaju, ovo je pre svega festival stripa, koliko je strip uticao na formiranje vaše umetnosti, ilustracije, cijelog tog smera u kojoj ste zauzeli? Ja ne mogu da pravim razliku između stripa i ilustracije. Razlika je između stripađije i mene, samo što sam i malo vredniji, ja sam lenština, pa ja inače imam milion započetih stripova, nijedan završen, me mrzlje radim previše kadrova i onda probam da što više skratim, da bi prešao na drugu temu i to je u stvari strip i crtač, samo
bez života, ja sam neurotik, tako da i pomoć terapije ne mogu ga završiti. Kako je strip uticao na formiranje... To jeste strip, da. To ilustracija je strip, samo skraćena. Uvijek ima zadatak... Uvijek... Ja vizualno posmatram priču. Ja inače preferiram Borgesa umjesto Šalopova i Tihog doma, jer smatram da Tihi dom ne postoji šta, ne možeš da opišeš na 6000 strana pa ni Volgu, a ajde to uradi na pola strane teksta. Tako da ja sam sklon skraćivanju, što manje teksta, što manje i crtanja, ako mogu temu da prikažem i ako mogu izvući priču u jednom crtežu, što je ne bi izvuku u jednom crtežu, ako može, moj crtež da govori toliko. Tako da ja pokušaju sa lenjem. Odmah bi radim, dok radim jednu ilustraciju, mene već razmišljam o sljedećoj, tako da to je samo pitanje mene i moj karaktera, nije druga vrsta umetnosti. Kako je naša došla do te, možda neki uslovno rečeno, možda i nije došla do tranzicije, ali do zastupljenosti veće u dečjoj ilustraciji, u knjigama, u tom smeru, u odnosu na horor i SF koji je u početku bio dominantni? Ja, odgovor na to, ja još nisam u životu platio račun za struju. Ja sam derište i radim stvari koje mi se dopadaju i uvijek nađem nekog sažaljivo koji uradi stvari koje ja ne volim. Tako da ja i crtam za sebe i imam sretnu okolnost da se družim sa pravim ljudima, pa uspijem od toga da želim. Ali od početka sam radio knjige i priče koje volim. To je bilo u početku sa znatnom Sigite Monolitom i naučnom fantastikom. U to vreme Boban je bio drugi privatni izdavač i drugi privatnik u komunizmu. I to je mimo državnih kuća koji su imali svoje državne slikare, Boban je napravio privatno izdavaštvo i imao sam samo srećnu okolnost da je on volao naučnu fantastiku. On me upoznao sa naučnom fantastikom i onda dok je bilo svi privatni izdavači, Zoran Živković je drugi, bio je Branislav Brkić treći, tako da je izdavaštvo pokrivalo isključivo i samo naučnu fantastiku 83. godine. Tako da sam ja crtao naučnu fantastiku jer to sam čitao i to sam voleo i onda sam crtao za sebe, Boban me maltretirao, ja sam radio zato što volim te knjige. Kada su se pojavili ljudi sa dečjim dobrim knjigama, opet su to bili moji prijatelji autori, onda sam ja opet crtao knjige koje ja volim, tako da ja crtam stvari koje ja volim za sebe. Valjda sam podetinjio među zemljima. Mislim, nema više, još uvijek sada radim džabe, sve što mi ponude od naučne fantastike, to volim, ali prosto nema izdavača sa knjigama, tako da... Ali ne uštovi jedno poziva 20 ono za SF. A koja je publika zahtevnija? Dečija ili... Nemam ja publiku, ja sam u šoku bio kad sam ušao na Facebook, ja radim za sebe. Ali... Mislim, kako ti kažem, fantastiku je kupovalo 200 ljudi, ovu sveći za početnik kupilo 200.000 ljudi. Tako da, deca su očigledno manje zahtevna i više zainteresovana od teksta. Imaju se baš ono ono što je najbitnije da ta sinergija dva autora koji stvara tekst i koji stvara ilustracije i na kraju finalni proizvod je jedna knjiga, Dal dečija, najčešće zvanje vreme, koja se prezentuje publici. Na koji način se izazivaju autor teksta i autor ilustracije? U principu, idealna varijanta rada za knjigu je bilo da kad sam radio za prvu knjigu, prvu hit knjigu za kreativni centar, bilo tako što sedimo ja i pisaci, da li znaš kad nas roditelji za novu godinu samo pohvale ili samo nagrade. Jao, jeste, idi ti da crtaš, a idem ja da pišem nešto na tu temu. I toliko imamo kontakta. I da li znaš da te roditelji zovu stoko, govedo, konju, ovo ono, jao, jeste, idi napiši tekst, idem ja da crtam.
oboje radimo istu temu, i ja i pisac. I faktički ja ne ilustrujem njen tekst, nego ja dajem svoj stav o temi o kojoj govorimo. Kasnije se formulisalo da postoje tri vrste saradnje. Jedna je ta optimalna sa tim mojim stalnim saradnicima, gde ona nabraja, mi smo jeli grašak, ne znam, grašak, meso i onda ja docrtam hleb. Ona mi ostavlja da dodam ono što ona nije napisala, pa onda ja docrtam taj deo. To je idealna saradnja. U zabavniku je vrlo često bilo tekstova s kojima se ne slažem, pa onda oni napišu te igrice kvare decu, a ja nacrtam dete sa Tetrisom i majku kurvu i oca ratnika, jeste vaša igrica krive. To je svađa sa autorom i to idealno funkcioniše, jer onda se ljudi smeju u ovim crtežima i podjebavaju autor, ja ispadnem zvezda u knjizi. Jedini nezgodna varijanta je kada sa nekim autorima je isti smisla za humor, isti pogled na svet i onda mi on ne ostavi prostor da kaže ništa svoje, nego on se ističa i onda ja mogu samo da ponovim njegove reči, što je u principu dosadno. Koje ste obeležili generalno vladu, da kažem tako sad, onako publicistički, to je sad ovo pitanje, da se vratimo u prošlost, koji stripovi si najviše čitao? Sve. Ja sam odrastao u vojnoj porodici i otac je bio zadrti Piroćanci, onda kad krenemo u gradu, onda nam tera da pijem vodu, da ne moram da kupim sok u gradu. Ali mi je davao lovu da kupujem sve što se pojavi na kiosku. Tako da sam ja sa čekalicom i stripovi kao klinca koje on kupovao i imao sam lovu, nemam lovu za ekskurzije, ali imam lovu za sva strip izdanja koje se pojavio. Tako da sam ja do svog puberteta jedini uslov bio da Čale prvi čita. Kad sam ušao u pubertetu, sam rekao ne, ja ću te za prvi, ne rekao kupuj sam, pa smo onda posle pravi selekciju, ali dotle sam kupuo bukvalno sve što ima. Koji je sada dominantni cirkul? Većina sad ilustracije i crteža idu digitalno, to lakše život. Koliko je koliko ta digitalna priprema rada i uopšte crtanja olakšava, koliko razađuje stvaralaštvo u smislu da nemate slobode ruke i nekog posla? Imate slobodu koliko god hoće, mašite više, dostupno. Ne, ja sam završio akademiju, mučit će se i kao najgori džak generaciji, zato što mi nisu dali da crtam rapidografom, nego samo ne znam ko, javnici crtaju rapidografom, pravi muškarci crtaju rajs federom, pa ne smiju da crtaš, ne smiješ da pišeš hemijskom, jer samo javnici pišu hemijskom, nego pravi muškarci pišu penkalom, pa ne smiješ tehničkom olovkom, nego moraš opičnom olovkom. Pa, znaš, naravno su oni koji su pisali penkalom rekli da treba da pišu grafitom olovkom, ovi ne nego ugljenom, pa ne, na kraju ćemo mazati po zidovim rukama. Znate, to su alatke i ne može. Ako ti imaš razmakanu ruku, ništa ti tabla neće tu smetati. Ako si ti krut, nije ti tabla kriva, nego si ti idiot. To je alatka koju možeš i ne moraš pravilno koristiš. Ljudi imaju svaku tehnologiju, ali od uvijek si imali. Od uvijek je bilo nešto što je zlo. Bilo je, šta, bio je otkaz. Ko koristi airbrush, si dobio automatski, morao se ponoviti ceo ispit, jer si koriste airbrush, to samo jadnici koriste airbrush, nego mora da utrljavaš ulje, a man ljudi. Tako da ne, to su sve tehnike, alati, potpuno je beznačan, nikog Photoshop neće praviti nikakve kvalite. Koriste sve što mogu i što imam dovoljno znanja. Iza tebe su stotine izdanja praktično, da li celovita kao cele publikacije ili samo naslovnice ili možda što crteži na Facebooku ili bilo šta. Šta je ono što će ostati za ovaj urezan? Da li postoje neki radovi na koji si najviše ponosan u svojoj
karijeri postoji Tolkien, gospodo postoji, naravno, to je Tolkien je bog i kad se ga dobio, samo sam se rasklapao na licu mesta kad se pitali da li bi radio Tolkien, da sam počeo da se izdrim, još nisam nego se kontroliše, da to možeš samo jedan put da čuješ u životu, nikad nisam ga povorim, a prerano je došlo za mene i svi knjiga se još uvijek stidim. Mislim, moglo je to bolje, nerviran sam tako radio. Postoji i ovaj, od dečje knjige, ovaj Sek za početnike, to je isto užasno popularno, to je knjiga koju smo tri godine vraćali, radili ponovo, ja imam problem sa tim da stavim detu u seksu istu rečenicu, i, a tamo je da radi knjigu za njih i da im objašnjam bilo šta. I onda smo u panici cili i mi se znalo svoj vreme radne knjize, ko se više plaša, izdavač, ja ili pisac, pa smo onda vraćali, stavljali, tako da je to prvi jedini, možda jedini posao u mom životu, onako da sam morao da se trudim i radim i radim. Pa to je voljda. Ostali su mi kao moje deca. Ono što se često zanemarija je društvena odgovornost, tako dosta si aktivan u radu sa nekim promociji projekata i sa osobe koje razviju za invalide, protiv AIDS-a, mladi istraživača. Kako dolazite do takvih saradnji sa njima? Ne znam. Pa, ja sam pre Facebooka bio popularno ne uključio svima predstavio da bilo ko zna za mene i za moje crte, da bilo ko prati bilo šta i nisam imao nikakav kontakt ni sa kim. Od Facebooka sada je lakši kontakt i ja zato volim socijalne mreže. Sad prosto saznao sam da postoje ljudi na ulici i onda me zovu povremeno, a imaš da svoje moralne kodeće, imaš stvari koje misliš da su okej, okay, i onda kada pršim se, lako me je naložiti, onda kada sretem neko ko radi nešto mnogo veće od mene, onda sam fasciniran i ja imam potrebu da učestvujem u stvarima koje me razmašljaju. Dakle, prosto lepo je biti deo nečega. Tako da onda ja pristajem, a oni valjda znaju za mene odnosno što se prije kad mi zove. Ja ti iznenadila popularnost. Kažeš tamo, otvorio si Facebook i onda si shvatio da to prate ljudi. Nije, do Facebooka je Boban tvrdio da trebamo platiti 100 evra da bi objavio crtež. I bio sam slovan da plaćam. Zabavnik, posto sam došao iz zabavnika i rekao da ima ljudi. I ja kad sam otvorio Facebook, već je postao moj profil i pa sam otišao u zabavnik i rekao, juu, da li znaš koliko ima ljudi koji prati, to je moj profil. Onda me Grasi pita, pa dobro idiote, šta misliš, ko kupuje te knjige? Nikad mi nije palo pamet da to neko kupuje, znači ja znam da dobijem pare, ali da postoje čitaoci. Nikada nisam radio za njih i nisam imao ideju da će postojati ljudi koji to prate. Mislim, čast je, a nije mnogo zgodno. Razbeže se kad priđem. Znači, ne mogu da vam se obraćam sa ti, šta te radim, tako da, čudno je. Deluje ti da je slava dobra stvar, ali svaki put kad se pojavi, u stvari je to distancu sa ljudima i opet te vraća nazad u ruku, u pećinu, pa nije da što mi najsvetnije. Ja bih zamolio da se setite nekog pitanja, ako želite da postavite Bojan. Nisam završio rečenicu, dobro. Sada Knežević. Ja sam samo htjela da kažem da mislim da je Bog ugla promenio, da je u našim okvirima ilustrator je digao na nivo koji pre njega nikada nisam imao. Ja sam zaista odrasla na mnogo, mnogo, mnogo knjiga, ali baš posle ere Boba sam uzela da vidim ko je ilustrovao divnu Zmajevu riznicu koju sam milion i jedan put. Nikad ja pre toga nisam divnicu crteži, ali nisam vodila računa. I zaista mislim da
za 90% Bobovih knjiga, koje nije napisala Jasminka Petrović, ovaj, za knjige, ljudi znaju koji ih je ilustrovao, ali ne znaju koji ih je napisao. I baš u tom smislu mislim da je Bob fenomen. A pitanje za njega je, u svim milion i jednom zabavnom intervju koji si dao, da li je postojalo nešto što si se baš nadao da će te pitati, a nisu te pitali, pa da sad sam sebi postaviš pitanje na koje želiš da daš odgovor. Ovo je teže postavljeno. Da li je sve ovo realno? Pa nemam. Dok sam radio u advertising, onda sam imao, ja sam radio kao art director, imao sam copywriter, ja sam navikao da radim sa tekstopisem i navikao sam da budem deo tima. I ta copywriterica mi je kuma i ona kad me nekome opisuje, kuma znači ima više slobode, i kad me nekome opisuje, onda opisuje, oni, znate, oni je dio. On nema ni jednu svoju rečenicu dok mu ne postaviš pitanje. Ja sam profesionalni, ja sam kao klinac rođen kao ilustrator. Nikada u životu nisam uradio svoju sliku, ja nemam ništa u svojoj glavi, nikakvu ideju šta bi ja trebao da saopštim ljudima u sebi, što inače ne pričam na žalost, mogu se ja svima. Tako da, ja imam samo odgovore na pitanja, meni je zato potrebna knjiga i zato sam potrebna pitanja na koje najčešće imam odgovor, ali on se formuliše tek kad mi postaviš, sam po sebi nemam, jako bez prekida lajem u svakom društvu, sad im pravno sam kad čeljem na sastanak, ja nemam predstavlja šta bi mogla pričati, tako da, vrlo malo imam svojih stvari. Ja sam prvi put čuo jednu ljudi da je strašno važno. Kad si rekao, ja ne radim za vas, u stvari ti si rekao nešto što je stav idealno dubeća. Da ti šibaš svoju prirodnu koju smo nekao zato i tako nas ja nisam izgubio na svežini. A ovo što kažeš, ja nemam svoje misli, jer je čovjek medij. Svi mi umetnici želimo samo da budemo čista energija, da budemo provod. Počinje mi se formulišu, mada da imam fazu života kad mi se formulišu razni stavali, sad mi se čini, kada pogledam unazad kroz život, da sam u raznim medijima viđao uvek isto ovo. Aj sad vidimo koja glasnija devojčica. Tišina! Čini mi se da kroz istoriju da sam u stvari sretao tog jednog istog šamana iz one pećine, da ima nas koji komuniciramo, koji smo rođeni da komuniciramo i sad neko to radi napisavši pesmu, neko pevajući pesmu, neko pišući, neko crtajući, a to je u stvari taj isti čovek koji samo ima drugu tehniku, ovo ima tablo, ovo ima rapidograf, ovo ima olovku, ovo ima pesmu, uvek je bio taj isti pripovedač i pričuje svoju i moj zadatak. Ja pričam najbolje što ja mogu po svom ukusu i po svojim kriterijima, ali u principu pokušavam da komuniciram sa tobom, pokušavam da ti prinesem svoju priču. Nisam siguran koliko to nije autizam, sad ću pogrediti bar 50% ljudi ovde, kao što je likovima akademija. Znači on priča pa da ti kaže šta mi leže srcu, ja komuniciram, saopštavam, pokušavam da stupim u kontakt, ali sa svojom pričom. Moji su kriteri, ne dozvoljavam to još, navode, ovi izdavači znaju, dva puta u životu su mi rekli šta da crta. I ja sam to oba puta, prvi put sam bio nespreman, pa sam bio besan ko pas, drugi put sam bio spreman i probao kontrolišem i nisam mogao posebno, s ovog puta sam pomaknito od besa. Ja bih hteo da mi ti nacrteš, Bože čoveče, šta me boli briga, šta bi ti hteo. Fontana želje, kako mi si te talo od kafe da mi bodeš šta hoćeš, ja te crtam, mene si pozvao da bi vidio moju viziju svoje knjige. Ako hoćeš svoju, pa sve nije uči crtaj. Tako da nemam ono, pokušaj da ti prinesem tu ideju ono kako i ja vidim. I to je ova moja idealna, moram da pljujem. Idealni poziv telefonom. Dobar dan, ovde velike izdavačke kuće iz Beograda. Dobar dan, velike izdavačke kuće iz Beograda.
mi imamo želju, mnogo bi volili i strašno bi želeli da radimo sa vama, drago mi je. Mi ne pitamo za cenu, ne pitamo za uslove, drago mi je. I molim vas jedno, samo jednu molbu, molim vas ako može, izvolite. Jer možete da nacrtate tako da se ne vidi da je Bob crtao. Bože, idioti, imate 8 milijardi ljudi na ovoj planeti, kako baš moj telefon u budućnosti, ja sam jedini stoto koji crta kao Bob, ili pa zovete bilo koji drugi telefon, javno će se neko ko ne crta kao Bob, da se to kibaci za mene. Znaš, kada ti se obrate, onda oni ne traže tebe, oni bi trebali da te pogledaju i vide, ovo će to ovako, ovo će to ovako, ok, ja bih volao ovoga, daj da vidim kako on vidi moj sad. Ja da budu misli, to čitavac, posle 30 razlika. Osvoji više probova Bobije kontinenta. Ne samo počinu. To mi je rekao i psihijatar. I pri tom, Bob nije samo zabeležba što ga znaju, meni je onaj najdraži, najbolji Bob i onaj na kojem su častali moja djeca, onaj koji je mirski pripovedan. Ovaj Bob je bez, to se vidi, on je fantastično zabeležba. I čak i naoče probavno. I to je nešto što je meni predivno da se mi istovremeno i zaborljači Borska Liga i Šlamar. Ako nemaš ciljnu grupu, ako ne radiš za neurotične žene, ako radiš za neurotične žene, biti stalno crtačno neurotičnu ženu. Ako nemaš ciljnu grupu, nego radiš svoje, onda si ljudsko biće. Ljudsko biće, danas sam tužan, sutra sam sretan, sad sam zaljubljen, sad sam ostavljen, sad sam napaljen. Znaš, ti menjaš svoj fazon sredo menjenju crteži. To je što pročitaš neki tek knjigu, sam se skoro prošle godine sam imao knjigu, gde sam se rasplako cijelu noć, sam se mizirao po budala i jutro zvao izdavača u cijelju ga sa radnim budućem i svim ostalim i tražio da džabe dobijem tu naslovnu stranu jer sam fasciniran tekstom koji je potpun drugačiji od dečinski, potpun drugačiji od mojih tema, ali Boža ta knjiga mene razgovila, volio bi da budem deo te priče. Tako da mi nismo isti, nemoš ja sam u životu plašen kad mi kaže ovo je dobar čovjek. Kako, prema svima? Nije, prema kasetkama nisam dobar, prema, ne znam, imam neprijatelje, tako, nekad si dobar, nekad si zao, zavisi od teksta, valjda, ne možem biti jesu. Mislim, evo je jedan od najvažnijih intervjua koje su mladi umetnici odličali, nego jedno, malo i tabloidizacija. Kako je izgledalo kad Boban muči 80-te? Ja to moram. Kako izgleda kad Knežević muči? Da, to moram da čuje. Knežević muči tako što ja pokušavam da zadovoljim osobu, to nemojte shvatiti dvosmisleno nikako. U svakom slučaju, bar nemoj ti Sandro, za sada. Iako shvatiš ozbiljno dobro. U svakom slučaju, Boban muči tako što on kaže nije dobro, nije dobro, ja se mrcim i mrcim i mrcim i mrcim, a jači od mene. I onda u nekom trenutku on bude kao zadovoljan. I sad to prođe godine i godine, on prognozira da ako odem u dečje ilustratore, i ako odem u ilustratore uopšte, a posebno dečje, on urla na mene, da li je ikada iko čuo za dečjeg ilustratora, da li znaš bilo kog dečjeg ilustratora na svetu, ti odlaziš u Animus, nikad te više niko neće vidjeti, propašćeš kao čovjek, ne postoji nijedan ilustrator koga ti znaš, to je sve trebao da ne odem iz stripa. Ja sam rekao, samo ja nisam crtao do sada za decu, sad će znati za dečjeg ilustratora. I kasnije u nekom društvu, potpuno ne znajući da ja prisluškujem, on priča, a, sa Bobom je lako raditi, on murdari, njemu odbijem prva tri crteža automatski, bez da pogledam, jer Boba nije teo da priča sa mnom, pošto ga prezirao, onda kad dolazim, on ode u drugu sobu i ode iz kuće, a dođem i ostavim u crtežu. On ga ne pogleda, nego mi javi telefonom da mu se ne dopada. I onda joj radim drugu varijantu, ali pošto Boban tvrdi sam je lenština i da uvijek murderim na početku, onda on kaže do trećeg crteža uopšte i ne gleda šta radit. I onda, tako da svaka Bobanova knjiga ima još tri crteža kod kuće koje niko nije vidio koje on odbio. I tek treći mi prihvati i onda razgovaramo da li treba da mu platim ili ne da mu platim da bi on to objavio i tako. Pre Boba smo imali srtače za džabe, oni su bili iskorišćavano, roblje i tako dalje, on je promenio taj odnos i sada više ne možemo dobiti ništa džabe. To je loše. Ne samo zanima da li se ove istorijske perspektive, da li je Boba bio pravo? Nije. Pa posljedno da pitim da li Bob Boba nikad bio pravo, da god je prognozirao. Prvo dete koje je Bob nacrtao bilo je zaklano. Ovo je sve jedna faza.
proći i on će se vratiti, pogledajte plakat, izbija iz njega zlo. Sad je zaradio dovoljno i sad će početi da, da se vrati tamo na svoju prirodu. A priroda je zlo i čitanje zla. Zaradio dovoljno nije tačna rečenica. Deosa crtaš za sebe i crtaš, ne pristaješ na njihove zahteve, podrazumeva da kada ti oni dođe i kažu ja bih želeo da mi ovako nacrtaš ili ovo nacrtaš, onda izgubiš te posao. Tako da postoji mala cena, stvari postoji mali balans između toga da pukneš u bilo kom trenutku ili da preživiš i postoji trenuci u godini kad mu sestra plati račun za struju. Znači, to podrazumuje da ne praviš kompromis i da nećeš imati puno para. S druge strane, ako se baviš stripom i odbiješ da budeš Jelena Karleuša, onda bi bilo zgodno da ti ne bude ni njeni ciljevi da ne budu tvoji. Tako da ja nikad nisam imao ideju da imam Mercedes ili ogroman stan. Kad sam siguran da mogu da platim račune i svoje troškove, tog trenutka prestajem da radim za pare i bavim se tim humanitarnim, nađem neke društvo za udomljavanje kućića i onda radim za njih za džabe. Lepše se osjećam kad to radim nego kad radiš za lovo. Tako da nema zarada, zarada nikad nije bilo cilj, nije ni njemu cilj. On kreće, Knežević kreće, Lamen svaki put kreće, pukao sam sa parama, šta da radim, kako da zaradim pare, ne mogu da zaradim pare. Onda, pošto sam radio advertising, onda mu ja kažem, možeš, radiš ovako, skineš gaće, odeš na štajbu, sve mu ja to lepo objasnim, ne pada mi na pamet. Zašto? Zato što neću pare, hoću da radim ono što ja volim. Dobro, čekaj, što tako ne počneš u čemu, jer mi nemam pare, nazad nemaš pare, ako hoću da radiš, to nam je izbor, kompromis. Imam jedno dok neko drugi se zašto Bobanov crtani vodite seks i nije uspuno ovo. To je jedna od najvećih misterija u srpskoj kulturi. Boban je ukrao ideju vodiča za seks od mene. Vodilja seks je trebao bude vodiča. Znam, ali to je knjiga koja je tako kupnja. Trebalo je otkačiti u strance i sve tu raditi, ali imaš već reću radio. Ono su ružne ribe. To bi reću radio. Seks za početnike trebao da bude vodič za seks. To treba da bude sprdnja, moja ideja, mi smo radili knjigu škola, gde smo se sprdeli na tipove profesora, tipove učenika, i moja ideja je bila ajmo da se sprdemo na seksualne tipove, ono kao kako, koje sve varijacije seksu imaš, da uradimo to, to je uvijek smešno, to su prljavi vicevi, ljudi će se smijeti, ali na moju nesreću pripao me pisac koji naravno nikad nije imao seks u životu i u izdavačku nije imao seks u životu, onda od moje ideje da budem bezobrazan su napravili dobru knjigu, milu knjigu, ja sam bio očajan svo vreme. Ona šta je sa vicevima, šta je sa vicevima, ali oni su od toga napravili edukativnu knjigu umjesto moje sprnje. Ja bih volao da vidim knjigu varijanti, ali kako da i sam. Prva, druga, treća, opačena i onda komentar. Da može jedna monografija da bude tako. Ona na Facebooku je ona Kornjača Bračetova, koja se šeruje, koja sada su i GIF, da je animaciju sa Bračetovom Kornjačom. To je ilustracija za naslovnu stranu Zabavnika koja je odvijena od Zabavnika kao loša. I u ono vreme nije otišla na Facebooku, mislim da bi dva puta bila najšerovaniji crtež nedelje onom GIF, među GIF-ovima, tako da ima toga. I objavljam povrano, treba da se skenira. Ja imam još uvijek dva plakara crteža koje niko nije vidio. To je ogroman posao skenirati. Svet po Bobu. Monografija. Još neko, hrabro.